E sada pečemo glavno jelo. Šta je to? Klonja. Crevca, sušena crevca na roštilju. Bacite u ovog žar ovdje. Dobro. Eto, pečemo crevca, onaj garnirug je gotov, to je poseban video. Da. A sada pečemo crevca na žaru. Tu smo, Ćelijsko jezero, uživamo, opušteno, lepo, polako, fino. Evo, gospodin Veliki Točkovi tu. Ne treba? Ne, dobro. Dalje to bro. Ne, nemoj. Će se upali. Neće. Na žar se stavi. Evo, slušajte šta pričaju majstori za roštilj. Crevca na roštilju. Kanalizacija na roštilju. A muzika u pozadini baš se slaže uz roštilj. Heavy metal, punk. Lepo, fino se peku, dime se. Uživamo. Uživajte vi uz nas. Sad ćemo malo da ih okrećemo. Opet pričam sa telefonom. Pričaj. Evo vidite. Da izbacimo u gaba. Evo vidite kako su se lepo se reškaju. Malo treba vatra samo da se umiri, to jest žar. Što se Pa da, tope. tope se crevca i pospešuju vatru, ali zato smo mi tu da reagujemo. Čekaj. Jedna strana je već gotova. Ne osećaju se govno naš. Obraći. Jedino vo... Ne, ajde kenje malo. Pa sad svako je došao kod nekog domaćina, kod koga je njegov otac ili deda bio. A to je prijateljstvo i podeteljistvo. Evo, peče se lepo, fino, vidite. Vidite. Crevca na roštilju, na žaru. Još malo pa je gotovo. Evo već smo neke izvadili. Divno, lepo, fino. Roštilj na jezeru. Pečemo crevca na roštilju. Evo, gotovo je da vas više ne davimo. Lepo, fino i mekano, sočno i krckavo. Evo ovdje smo servirali, da sada ne postavljamo na stoj i pokazujemo, znači, eto, na jezeru smo, lepo, fino uživanje, kasna večera, crevca na žaru. Pozdravljaju vas i vole plodovi prirode. Pozdrav!